Poštovani gledalci, moja sagovornica u nastavku emisije je Sanda Rašković Ivić, potpredsednica Narodne stranke, a vi nam se možete javiti na 011-415-9800 ako želite nešto da pitate moju gošću. Dobro jutro, pre svega dobrodošli. Dobro jutro. Sanda, evo mogu da primetim, mnogo je ljudi bilo inspirisano ovim protestima u subotu, pa su se u velikom broju javili u prvom delu emisije. Da li je to ono što ste i želili da postignete ovim protestom? Upravo da se probudi kod ljudi neki osjećaj drugačiji. Srbija je već nekoliko godina u totalnoj anesteziji i nije lako probuditi pacijenta iz anestezije. I ovaj protest je bio odličan jer on je mnoge probudio iz anestezije. Mnogi su shvatili da ne može više ovako, da se vlast neće urušiti i neće otići sama od sebe i onako će biti jako teško smeniti ovu vlast jer ona drži sve poluge, ali je vlast bila iznenađena protestom, iznenađena je time što su se opozicionari koji različito misle o različitim stvarima ipak oko nekih ključnih tačaka sabrali, pozvali narod koji se odazvao i ta priča da nije bilo nikog ili da je bilo 2-3 hiljade ljudi je potpuno pogrešna i ono što javljaju strani mediji, britanski, američki i italijanski, govori se negde o nekih 15.000 ljudi, što je svakako za decembar, za atmosferu koja vlada u našem društvu, za ovoliku količinu straha i poluanestezije u kojoj se narod nalazi, sjajan rezultat. Ovo je lokalna anestezija, nije totalna. Da, lokalna. Lokalna. Ipak je lakše probuditi se iz lokalne nego iz totalne. Pa, da vam kažem, kad ste u lokalnoj anesteziji, onda vam je samo jedan deo tela umrtvljen. Možete da kontrolišete situaciju. Dobro, da li se opozicija iznenadila na neki način? Jeste li očekivali ovoliko ljudi i da će sve ovo proteći upravo na ovaj način? Bilo je sjajno što se ovoliko ljudi odazvalo, a da nije bilo kvota, nije bilo ono vi ćete dovesti toliko svojih simpatizera, članova. Ljudi su se odazvali samo na protest, samo na ideju da se okupe i da šetaju i mnogi su bili zaista iznenađeni sjajnim odzivom Beograđana i komentari su bili večeras Beograd svetli bolje od bilo kakve rasvete. Dobro, ja sam pročitala negde u nekim medijima, ne znam tačno kojim, da je ipak bio organizovan neki prevoz i da ste dovodili ljude iz unutrašnjosti, je li to istina? Ne. Nikakav organizovani prevoz nije bio. Nama se nekoliko ljudi iz unutrašnjosti priključilo. Oni su došli svojim kolima zato što su oni sami to hteli, a u subotu su bili Beograđani. Reakcija predsjednika Vučića izazvala je onako burne reakcije. Njegova reakcija na protest izazvala je burne reakcije kako kod pristalica opozicije, tako i kod lidera. Kako biste prokomentarisali zapravo njegovu izjavu? Pogledajte, Vučić je čovek koji ako ne može direktno, frontalno da vas napadne, izvređa i ponizi, onda ignoriše i onako ponaša se bahato i kaže ne možeš mi ništa. Ovo da vas se skupi 5 miliona, neću ni jedan vaš zahtev da ispunim. Molim vas, šta to znači? Pa nije ovo satrapija, ovo je ipak Evropa, bez obzira što mi živimo u diktaturi, ali ovo je Evropa. I ako Srbija stremi, taj isti Vučić priča kako stremi Evropskoj uniji, on će morati malo da promeni te svoje stavove i da čuje, pogotovo kao predsednik svih građana, da ima nekih nezadovoljnih građana. Jer ako je mogao Tito 68. da kaže studenti su u pravu, ako je Sloba Milošević, koji nije baš bio poznat po velikoj demokratičnosti, mogao istog Dragana Đilasa da sasluša kao predstavnika studenata i da sa studentima razgovara, morat će i Vučić to da učini. Dobro, ti protesti o kojima pričate kada govorite o Đilasu bili su, ako se ne varam, 92. To je bilo 92. Da, možemo da napravimo poređenje, paralelu između tog vremena 92. tih protesta i ovih. Ima li sličnosti? Sličnosti ima što je narodu dozlogrdilo. Tada je bilo više mladih ljudi, to je bio studentski protest i ono što
bismo mi želeli svakako jeste da probudimo studente, studente koji danas razmišljaju tako da, eto, da diplomiram pa da emigriram, da bi bilo lepo da ostanu ovde i da se bore ovde. Bilo je, svi kažu, manje mladih ljudi na protestu nego nekih ljudi srednje generacije. Ja to mogu i da razumem, jer upravo tim ljudima srednje generacije, generacije 60-ih i 70-ih godina, je život upropašćen. Upropašćena je mladost 90-ih godina, upropašćena je, evo, gotovo dekada sada, tako da su oni, a s obzirom da su izreli ljudi i da nemaju više vremena, jer mladi uvek misle ima vremena, mogu da se projektuju u budućnost i kažu ima vremena. Ljudi te generacije zaista kažu nemam više vremena i moram sad. Javila se gledateljka koja je postavila odlično pitanje, negdje sam ga zapisala, da. Pitala je malo čas kako moja gošća, u ovom slučaju ste to vi, komentariše izjavu predsjednika koji je rekao da je srednji i viši sloj bio na ovom protestu. Da li to znači da su siromašni građani zadovoljni čim nisu izašli na ulice? Siromašni građani sigurno nisu zadovoljni, ali siromašni građani su toliko ubijeni u pojam i toliko zabavljeni o svom jadu i o tome kako će da prežive od 1. do 31. da su zaista preskočili ovaj protest, dok stvar će postati ozbiljna po vlast u onom trenutku kada nam se priključe i ljudi koji nemaju šta da jedu, a tih u Srbiji ima, i mladi ljudi. Tih ima najviše, čini mi se. Srbija je danas po statistikama koje Zavod za statistiku, znači Zavod za statistiku koji organizuje Srpska napredna stranka, odnosno vlast, nažalost, taj Zavod za statistiku nije u potpunosti nepristrasan. Dakle, prema tom Zavodu za statistiku, 1/3 Srbije je na ivici siromaštva, a 10% ljudi je duboko ispod granice siromaštva. Da, zaista jedan loš podatak, čini mi se, ali je to... Pa to je užasan podatak, s obzirom da smo mi Evropa. Da. Ono što je nekako mnogima privukla pažnju, jeste, ovo je bila jedan protest protiv nasilja, kako u politici, tako i na ulicama, je li tako? Povod je bilo prebijanje gospodina Borka Stefanovića, lidera Levice Srbije, jednog od lidera opozicije. Sa druge strane, istog dana pojavili su se i optužbe predsjednika Srbije na račun opozicionara koji je rekao nasilnici organizuju skup protiv nasilja, pa mu to na neki način nije bilo jasno, ali mogli smo u medijima da pročitamo i da je gospodin Boško Obradović na neki način učestvovao u napadu na jednu ženu. Kako to komentarište? Ja ne verujem da se napad na tu odbornicu iz Niša uopšte dogodio i prosto mi je nemoguće zamisliti da bi gospodin Obradović ili izdao naređenje ili još manje sam učestvovao u prebijanju žene. Ali to upravo govori čovek koji, za kog odavno već kruže priče da voli da upotrebi jake argumente. Na koga mislite? Pa na predsjednika. Jel? Pa da. Nisam upoznata sa tim, ali ja to žela sam da mi to i vi prokomentarišete. Skup dama iz Srpske napredne stranke organizovan juče, jake žene za jaku Srbiju, pa su govorile Vesna Stanojević, Marija Obradović i Maja Gojković na tom skupu. Da li se žene iz Saveza za Srbiju, da li su saglasne u nekim bar segmentima sa ženama iz Srpske napredne stranke ili vam se i tu mišljenja potpuno razlikuju? Ja pravo da vam kažem, nisam mnogo pratila šta su koleginice iz Srpske napredne stranke pričale, jer kad sam čula da je opet glavna tema Maja Gojković i njene žalbe i kuknjava da je ona izložena mobingu, ona koja mobinguje i koja unižava parlament već nekoliko godina. Maja Gojković koja deli opoziciji opomene, otima ljudima od plate, ne da im da govore, ne da im replike, koja
unižava parlament time što je pretvorila parlament u najobičniju protezu izvršne vlasti. Da podsjetim gledaoce da je ona na početku proletnjeg zasedanja, mislim 2. marta 2017. godine, prekinula zasedanje nakon 15 minuta i rekla da ide na konsultacije u vladu da vidi da li će se, da li će parlament nastaviti sa zasedanjem ili ne, jer Bože moj, predsjednički su izbori. Kakve veze ima parlament sa predsjedničkim izborima i kakve veze i kako može ona kao predsjednica parlamenta, a to znači svih i opozicionih poslanika i poslanika vladajuće većine, da ode kod tadašnjeg premijera, a inače kandidata za predsjednika države u to vreme, da se savjetuje, odnosno da uzme mišljenje i traži dozvolu šta dalje da radi. Isto tako, prošle nedelje kada je izgubila kontrolu, ona je dala pauzu onda kada joj vreme nije i otišla je na konsultacije, konsultovala se sa Andrićem i Vencem da vidi šta i kako će se dalje ponašati. Znači, upravo je Maja Gojković ta koja vređa druge ljude, koja najdirektnije izmišlja. Desilo se recimo da je ona poslanici Aleksandri Jerkov, kojoj je mikrofon bio ugašen i koja sedi vrlo blizu mene i koja je držala zatvorena usta, nije progovorila ni reč. Dobro. Odjednom počela da viče: što vi mene vređate, prestanite da me vređate. Znači, nikakvo vređanje, niko ništa nije rekao, a najmanje Aleksandra Jerkov, i ona je bila optužena da je vređa i da je napad. Kako se to zove u vašoj profesiji? Mislim, postoji neki stručan naziv ili... Pa da vam kažem, neću ja sad da delim u emisiji, neću da delim psihijatrijske dijagnoze, ali mogu da vam kažem da ih ima. Dobro, da pozovemo gledalce da nam se jave na 011-415-9800 ako imaju neko pitanje za moju gošću. Kada već pominjemo Maju Gojković, prosto ne možemo da se ne osvrnemo na ono što se moglo čuti u mnogim medijima, to je da je Sergej Trifunović, čovjek koji podržava opoziciju, na Twitteru nazvao Fuksom. To je komentarisao i predsjednik države i svi ostali. Kako vi kao žena gledate Dobro, na to? Dobro, ja to ne volim. Mislim, takve vrste kvalifikacija, bilo kome reći da je fuksa, pogotovo jednoj ženi, makar ona bila i predsjednica Skupštine koja je mogla da izazove ljutnju i izaziva ljutnju, ali ljutnju treba kontrolisati. Tako da ružne reči ne, ima mnogo drugih naziva i mnogo drugih kvalifikacija koje Maja Gojković može da dobije, ali te koje se tiču, koje su ovako čisto vređanje na ženskoj i seksualnoj osnovi, to mi se ne sviđa. Da, ali često napadaju opoziciju upravo da to radi, da na taj način pokušava da nekako izmeri ali, snage vas, sa... Ajde sad da vidimo opozicija. Sergej Trifunović je čovjek koji je glumac. Dobro. Koji ima svoju humanitarnu organizaciju koja je mnogo pomagala. Njega su provlačili kroz blato. On nije ni u jednoj stranci. Pravo da vam kažem, ja ne znam kome je on uopšte od stranaka u savezu, s kim je on blizak. Znam da je, čini mi se da je on Sašu Jankovića podržao na predsjedničkim izborima, a Saša Janković nije u ovom trenutku u savezu. I ne možete vi stavljati na isti tas jednog glumca koji nije vezan stranački, koji je onako slobodan strelac, da tako kažem, i ljude koji su u strankama, koji imaju snagu, koji mogu da izlaze u medije, koji mogu da vređaju, kvalifikuju, lažu, podmeću, zamenjuju teze, ne možete to stavljati na isti tas.
Dobro, dolazi često do zamena teza. Vlast napada opoziciju da vršite pritisak, evo, prilikom ovog protesta da ste vršili. Vi kažete da to čine oni. Sa druge strane, čitamo sada medijski monopol da imaju ljudi koji imaju veze sa opozicijom, a vlasnici su SBB-a. Sa druge strane, čujemo da nikada veći medijski mrak nije bilo. Šta se dobija tom zamenom teza zapravo? Tom zamenom teza vlast pokušava u stvari da se opere i da pokaže nešto čega nema, a to je da ovde ima demokratskog kapaciteta i da svako može da govori što hoće. Znate, svako može da govori što hoće, to je anarhija. Međutim, ono čega nema jeste debata na nacionalnim frekvencijama, jeste opozicija na nacionalnim frekvencijama koja bi imala šta da kaže. Na nacionalnim frekvencijama vi opozicije, sem da se o njoj govori u trećem licu i da se ona blati, nemate. Vi niste imali o ovom protestu na naslovnim stranama novina ništa. Vi ste imali specijalne emisije na Pinku koji ima nacionalnu frekvenciju sa analitičarima gde je opozicija prikazivana kao poluluda izdajnička. Tako da bojim se da je to taj pokušaj opozicije, pokušaj vlasti da opoziciju kaže da ima dovoljno vremena i prostora, jedan jalov pokušaj, jer to su zaista počeli da uviđaju i oni koji imaju i malo obraza, a u Srpskoj naprednoj su stranci, to su počeli da uviđaju i koalicioni partneri Aleksandra Vučića i nisu time zadovoljni, jer pritisnuto jače sve više odskače, to je stara srpska poslovica koja svako mora da bude svestan. Pa i stranci na koje se Vučić trenutno jako oslanja su počeli da uviđaju i nisu baš time preterano zadovoljni. Na koje strance mislite konkretno? Pa mislim na Britance, mislim na Sjedinjene Američke Države, na Evropsku uniju, na Nemačku, odnosno na Brisel, na Nemačku. Dobro. Piše se već o tome, znate, piše se o tome. Znamo o čemu govorite. Malo čas smo se osvrnuli na izbore u Lučanima koji će se održati 16. decembra. Da li je Savez za Srbiju spreman i generalno da li je opozicija u ovom trenutku spremna za vanredne parlamentarne izbore? Pa ako pitate mene i ako pitate Narodnu stranku, mislim da je prebijanje Borka Stefanovića bilo jedan dobar razlog da mi kažemo da nećemo učestvovati u tome, da nećemo učestvovati na izborima, jer tolika količina straha je posejana. Znate, kad neko pretuče jednog opozicionog lidera, šta onda običan svet da misli šta se njima može desiti? Ako oni zaista ispolje svoje mišljenje i ako kažu šta smatraju. Sem toga, tamo je u Lučanima disciplinovanje ljudi, već im prete. Ako budete glasali za Savez za Srbiju, nećete imati vode, neće vam ne znam šta biti asfaltirano, ostati ćete bez posla i onda će mnogi ljudi, ukoliko baš ne proradi onaj stari srpski inat, nećeš ti meni, mnogi će ostati kod kuće. Je li realno da se te pretnje i obistine? Da zaista ako pobedi Savez za Srbiju, da ti ljudi ostanu bez vode, da nemaju asfalt? Da vam kažem, teško je to reći. Ja kad bih rekla odgovor je da, onda bi ispalo da smanjujem šanse. Međutim, od nekog mesta treba da se počne. Po meni bi trebalo, a tako slično misle i ljudi iz Narodne stranke, da se zaista bojkotuju svi lokalni izbori do parlamentarnih izbora. Ali onda treba, znate, treba i parlamentarni i lokalni i predsjednički izbori. Dobro. Jer u svakoj normalnoj državi do sad bi Aleksandar Vučić bio zreo za impeachment. On je toliko puta prekršio Ustav. Da krenemo sa njegovim postavljanjem kao predsednik Srpske napredne stranke, uvredama koje svima ostalim koji to nisu upućuje sa malih ekrana,
sa jednom bestijalnom kampanjom ruženja vlastitog naroda, pa do direktnog, izravnog kršenja ustava oko delimitacije, odnosno razgraničenja, koje je u toku. Ja sam bila u Istanbulu na jednom neformalnom sastanku gde su bili i Srbi i Albanci, gde sam shvatila da priča o razgraničenju teče dalje, da naravno niko nema pojma šta je to. Albanci više znaju od nas, zato što u prištinskom parlamentu imate neku diskusiju o tome i Tači, koji je mnogo slabiji od Vučića, mora nešto i da im kaže, dok Vučić ne govori nikom ništa. I sutra... Evo, neko postavlja pitanje sa tim u vezi ili pa ne? Pa mi stalno postavljamo pitanje. Opozicija traži specijalnu sednicu o Kosovu, o pregovorima, o poglavlju 35. Što narod ne čuje da opozicija Verujte, to traži. Mi smo toliko puta to tražili i svaki put je to bilo odbijeno. Tako da čak i Maja Gojković rekla kad bude nekih kad se steknu uslovi, odnosno kad joj predsjednik kaže šta je on tačno naumio i šta je postigao, da će tada biti sednica, inače bi se to pretvorilo u vređanje. Znači, ako vi kažete da se s nečim ne slažete, ako upozorite da će ovo razgraničenje, gde mi dobijamo dva sela, a oni sve ostalo, plus Veliku Albaniju, a verujte, svi kosovski političari koji su tamo bili, i Samoopredeljenja, i Haradinajevi, i Tačijevi, svi se oni zalažu u većem ili manjem intenzitetu za Veliku Albaniju. Tako da ćemo se mi zaista o jadu zabaviti ako se ovakva politika neodgovorna nastavi dalje. Da, pokazat ćemo i naslovnu stranu dnevnog lista Blic. Sa tim u vezi možemo i da se nadovežemo na ovu temu. Blic piše da Haradinaj uvodi nove mere, da hoće da ubije dijalog, i sada Vučić na to kaže: nove mere Priština očekuje sa velikom dozom straha, jer će biti jako loše po Srbe koji tamo žive. Srbi koji tamo žive su veliki mučenici. Mislim da Srbima nije moglo ništa gore da se desi od strane Srba, od Srpske liste koja je pod punom kontrolom Aleksandra Vučića, koji ne rade u interesu svog naroda. Ova priča sa šiljenjem situacije, intenziviranjem situacije, nisu sad samo te takse 100%, nego sada i ostale stvari koje će da budu, a to su te zastave i tako dalje. U stvari je sva u funkciji razgraničenja, gde se situacija dovodi do maksimalnog usijanja i gde će onda i oni koji ne misle ništa dobro o razgraničenju reći: ma daj više, dosta je toga, daj da dobijemo što god možemo, pa makar i nešto malo, jer znate, od 5-0 pa do toga da mi na Kosovu nemamo ništa, i ako dobijemo jedan kvadratni metar da će to biti uspeh, tu je klatno išlo zaista onako u jako velikom rasponu. Tako da mislim da je to u stvari možda čak i dogovoreno ili dobro koincidirana jedna akcija koja intenzivira stvari da bi se onda na brzinu i naglo prelomilo i reklo ili rat ili ovo, pa onda bolje ovo i daj što daš i gotovo. Da, često čujemo taj scenarij od mnogih lidera opozicije. Upravo su mi mnogi ispričali da će se to dogoditi. Jel možemo mi to da sprečimo? Da li opozicija to može da spreči ili... Vidite, ovde treba, opozicija ne može da spreči jer nema vlast, nema poluge da bi to sprečila. A šta se tiče samog Kosova,
Treba se naravno vratiti pregovorima, treba u pregovore uključiti Ujedinjene nacije. Ja znam da je teško vratiti stvar u Ujedinjene nacije, ali treba uključiti Ujedinjene nacije, jer Ujedinjene nacije su se uvek uključivale. Znate, u Bosni i Hercegovini Ujedinjene nacije su na kraju došle. U Hrvatskoj i sa Krajinom Ujedinjene nacije su došle. I kad je bio konflikt oko Kosova, došle su Ujedinjene nacije, iako je NATO bio taj koji je ratovao sa Srbijom. Znači, treba svakako uključiti Ujedinjene nacije, nastaviti pregovore, krenuti od onog starog diplomatskog pravila da ništa nije dogovoreno dok sve nije dogovoreno. Znači, sve treba dogovoriti, a tek onda reći, e, sad smo se dogovorili. I svakako treba krenuti od toga da treba da se i Srbi i Albanci u ovom trenutku i za u buduće odreknu od velikodržavnih projekata. Ja sam zaista mišljenja da su Srbi naučili lekciju i svi oni koji su želeli veliku Srbiju su došli dotle, sam isti Vučić koji se zalagao za Karlovac, Karlobag, Virovitica, sada se bori za i predlaže granicu čak ne ni u Severnoj Kosovskoj Mitrovici, nego severnije, da, u Lešku ili Leposaviću. Nego je zabluda koja vlada u narodu, koji nije dovoljno dobro informisan, jeste da Savez za Srbiju nema jedinstven stav po pitanju Kosova i Metohije. Savez za Srbiju ima tačku koja se tiče Kosova i Metohije i koja je svakako borba za jedno pravedno i normalno rešenje za Kosovo i Metohiju, a ne u okviru naravno Srbije, a ne ovo razgraničenje i davanje još dela teritorije centralne Srbije, jer to što neki koji su saradnici predsjednika Vučića putuju po svetu i govore da nećemo dati Preševo, ali ćemo dati sela zapadno od Preševa, pa se to prikazuje kao neki veliki uspeh, to zaista ne bih nazvala tako, nego nekako drugačije. Da, malo čas sam rekla da narod generalno nije dobro i nije dovoljno zapravo informisan i vidim da ste se vi začudili kada sam vas pitala može li opozicija nešto da spreči, ali to su zaista pitanja koja često ljudi postavljaju u ovoj emisiji. Kako opozicija može da spreči? Mislim, opozicija, ja to znam, ali opozicija ne može to da spreči. To može jedino vlast da spreči, zato što vlast je ta koja drži nož i pogaču. Vlast je ta koja drži silu, koja drži vojsku, koja drži policiju, koja drži medije. Prema tome, vlast je ta koja treba da odigra. Zato je vlast. Ali bi bilo dobro da barem čuje, da želi da čuje šta opozicija ima da joj kaže. Možda ima, možda nešto pametno i čuju. Dobro. Izborni uslovi, to je ono što opozicija traži, fer izborne uslove. Koliko smo sada daleko od njih? Mi smo sad jako daleko od fer izbornih uslova. Vidite i sami da ti uslovi nisu fer. To što mi na TV Naša možemo da govorimo je jako lepo, ali TV Naša nema nacionalnu frekvenciju, vas izbacuju i sa kabla vas čak izbacuju. Prema tome, evo, vaša televizija i njena sudbina najbolje govori o tome da nikakvih fer uslova u ovom trenutku nema. To da listovi na svojim naslovnim stranama ne objave ni da je održan protest, a kamoli da... Ali evo danas, pogledajte, molim vas. Da, dobro danas, ajde, ali dajte novosti i tako. Znate, novosti su u vreme kada je Borko Stefanović bio prebijan, to veče je na portalu njihovom izašla vest da je on pao i udario se na oštar predmet. Znate, to je strašno. Generalno izveštavanje o napadu na gospodina... To je strašno. Stefanovića bilo je i ovako i onako, pa je neko unapred davao prognoze da su to lakše telesne povrede i tako dalje. I vrlo brzo imali smo
obrnut slučaj da jedna aktivistkinja Srpske napredne stranke napadnuta u Lučanima. A niko nije video te povrede i tako, dobro, to svakako je ružno, ali to je, svi su pričali samo o tome, strašno je ako je žena napadnuta, strašno je, i ja sam protiv toga, ali je pitanje, znate, ko je to, da to ne budu malo sistem Markale, znate, sami sebi, ajde da nešto uradimo da bismo mogli da optužimo one druge. Pa nismo valjda došli, ja mislim da je to poslednje što može da nam se desi. Ja mislim da se može sve očekivati, pa i to kad je ova vlast u pitanju. Pominjali smo bojkot u jednom trenutku, da li je bojkot rada parlamenta na neki način dobra opcija? Po meni u ovom trenutku bojkot rada parlamenta bi bio pucanje u vlastitu nogu, jer videli ste nekoliko dana u parlamentu kada smo odlučili da se borimo za reč, da ne damo vlastima da tako lagodno i lako, bez ikakvih problema, usvoje i budžet i 62 zakona, od kojih su neki jako važni, i o svakom od tih zakona imalo bi što da se govori nekoliko dana, a pogotovo o budžetu. Znate, to je onda ipak odjeknulo. Mi smo tad bili vest, kakva takva, ali vest. Građani su mogli da čuju da je cela ova priča i sve ovo što radi vlast i ovo objedinjavanje rasprave u stvari razlog da se ne čuje zašta će biti korišćen novac i koliko oni novca neće dobiti. Recimo, građani nisu imali pojma, puno se priča o podizanju penzija, međutim 0,4% je smanjen fond za penzije. Još uvek je održano to da nema formule za usaglašavanje sa troškovima života, sa poskupljenjima i sa inflacijom, nego da to sve zavisi od dobre volje vlade. Pa vlada, evo, sad daje 3000 za gospođu i 3000 za gospodina, a pitanje kad će sledeći put, da nema novca... Pa na proleće, kako kada. Da, ako budu izbori. Kad nema novca za majke koje su na porodiljskom, kad ima za socijalne programe, recimo, imate 32 milijarde, jednako kao i za zapošljavanje u stvari botova na ugovor o delu. Zašto se ljudi zapošljavaju na ugovor o delu? Još uvek je na snazi zakon koji zabranjuje zapošljavanje u državnoj službi. To znači da mi nećemo imati ni nove učiteljice, ni nove lekare, ni nove medicinske sestre, jer ljudi svake godine idu u penziju ili odlaze u inostranstvo. A nema novih da radi. I sad na ovima koji jesu je ceo teret. Da ne govorimo, evo, u Beogradu smo pa vozači gradskog saobraćajnog preduzeća. Gradsko saobraćajno preduzeće izgubilo 200 vozača. Ima jednak broj zaposlenih. Ovih 200 na mesto vozača primljeni su botovi koji kucaju poruke, daju, mislim da neko je rekao, 10 miliona poruka godišnje da uvredljivih i ružnih iskucaju i zato primaju platu, ali ne možemo da kažemo da će oni da pokrenu tramvaje, autobuse ili trolejbuse. Da ne govorimo o svakoj od drugih profesija. Znači, upravo da građani ne bi čuli takve stvari i rekli, pa čekaj, šta ovi rade? Vojsci i policiji se podiže plata, u redu, oni imaju male plate. Naoružavamo se. Pa protiv koga se mi naoružavamo? Sve okolo su zemlje NATO pakta. Šta mi to radimo? Na šta se troše pare? Onaj smešni Vulin koji ide na onaj marš i to je nekakva vest. Pa to je vest kao za skrivenu kameru, znate. Tako da je, to je, mislim da je dobro da se ostane u parlamentu, jer parlament je ipak, i to u direktnom prenosu, to vam je jedini mikrofon koji imate u nacionalnoj frekvenciji, da možete da kažete ono šta je na stvari i šta mislite,
i da nešto... Ako vam ne isključe mikrofon. Pa dobro, vrlo često isključuju, ali to je borba. Znate, ja nisam mogla od nekoliko povreda poslovnika i želje da repliciram na neke uvrede i laži. Ja sam ukupno 2 puta, a jedno 10 puta sam bila osujećena, dobila. Ali hvala Bogu i na ta 2 puta da sam imala priliku, a ovako bi oni mogli da pričaju šta god hoće, a šta bi mi radili? Išli po tramvajima, išli po ulici i pričali šta je u stvari. Jasno. Kada već pominjate ulicu, da li je izlazak naroda na ulicu prvi korak? Izlazak naroda na ulicu je svakako prvi korak koji treba da malo osvesti vlast da bi morala da se drugačije ponaša. Dobro, gospođo Ivić, evo nekako veći deo razgovora sa svima posvećujemo upravo kritici ovog režima, manje pričamo o programu. Šta je ono što vi konkretno, tačnije vaša stranka, stranka kojoj pripadate, može da donese bolje našim građanima? Kako će bolje živjeti penzioneri? Kako će poljoprivrednici živjeti bolje? Imate li neka rešenja? Postoje dve velike rane kroz koje naš budžet krvari. To je nekih 300 miliona evra za upravne odbore. Upravne odbore kao takve treba ukinuti, odnosno ako oni postoje, onda oni moraju da budu na dobrovoljnoj bazi, a ne da se plaćaju. Znači, 300 miliona evra je ogromno. Druga velika rana kroz koju ide krvarenje, to je davanje ovih subvencija za strance. Te subvencije treba da idu domaćim privrednicima i domaćim poljoprivrednicima. I to malim i srednjim preduzećima mahom. Nekom bogatašu, nekom tajkunu, a mi ih imamo nekih 20-ak otprilike, njima ne treba ništa, ali maloj privredi treba. Jedan mali privrednik koji, na primjer, proizvodi nešto u tekstilu, a domaći je čovek, on ima jedino finansijsku inspekciju na mesečnoj bazi, a nije dobio ništa i mora sve da sredi sam. Dok jedan Benetton ili neki Calcedonia ili ovi koji dolaze, svaka čast što dolaze, ali ne treba da dobijaju 10.000 evra i neki čak i više po zaposlenom. Isto je tako i u IT sektoru, čak ovaj Continental dobija 19.000 evra i šta onda dobijamo? Oni u jednom trenutku, kad više nisu zadovoljni ili kad prođe te neke 2 godine i potroši se to, tih 10.000 evra kojim oni časte plate i sve ostalo, jel, časti Srbija, siromašna Srbija, časti te bogate međunarodne firme, oni se lepo pokupe i odu, kao što su se pokupili Nemci iz Smedereva, kao što se pokupio onaj, čini mi se, iz Indije, što je proizvodio nudle i još x tih firmi. Mi treba da štitimo i pomažemo domaće privrednike i poljoprivrednike, penzioneri. Mi ćemo penzionerima sve vratiti. Kao što smo vratili one 24 penzije koje su bile za vreme ove vladajuće kamarile 90. godina obustavljene, i uvešćemo ponovo formulu da se 2 puta godišnje penzije izjednačavaju, nivelišu sa troškovima života i to je nešto što je normalno. Uvešćemo... Jel to znači da novca ima kada kažete vratit ćemo penzije? Znači, pa znate kako, ako se 250 miliona evra troši na nacionalni stadion, ako se troši na gondolu ne znam koliko miliona evra, čini mi se 15, ako se na jarbol troši 2 miliona evra, ako se na fontanu troši 2 miliona evra, ako se za besmisleni autoput Niš-Priština za prvu ratu ove godine troši 180 miliona evra, onda treba da ima minimalna naknada za porodilje,
minimalna penzija, minimalna poljoprivredna penzija, ali koja je takva da od nje može da se preživi. Ja ne kažem živi, nego kažem da može da se preživi. I onda naravno idemo dalje i idemo više. Sve te pare koje mi harčimo i dajemo strancima, kada bi išle domaćim proizvođačima, zamislite jedno gazdinstvo malo poljoprivredno, koje dobije ne po članu domaćinstva, nego po gazdinstvu 10.000 evra. Koliko bi ti ljudi mogli da urade? Da se daju subvencije i za gorivo. Mi smo bez subvencija za gorivo za poljoprivrednike već od kad je ova vlast. Imali ova su vlast, pre, ranije su imali da, subvencije. Ranije su imali. Bile su 12.000, sad su one, čini mi se, dožena, ja mislim, manje. Negde oko 3.000. Ispod 4.000. Dobro. Tako da su to sve stvari koje treba da se poprave, i ako vi vidite zašto se novac troši onako i ide kao jedna reka, a s druge strane, evo da krenemo od novogodišnje rasvete, molim vas, 5 miliona evra za novogodišnju rasvetu. Pa ja sam sigurna da je sa pola miliona evra Beograd mogao da blista. I da je ovo besmisleno da imamo od septembra do aprila ovoliku novogodišnju rasvetu i ovakvu novogodišnju rasvetu. To je besmisleno. Da, ali iz godine u godinu, evo, i prošle godine smo pričali o rasveti u neko ovo vreme. I ove godine opet, ove godine opet niko nikog nije čuo. Čekamo jelku da nam postave. Niko nikog nije čuo, neko opet od nekih 80 ili 100 hiljada evra ove godine. Ove godine se čak više potrošilo na novogodišnju rasvetu nego prošle godine, da, iako je za to pala kritika. Dakle, nenamensko trošenje novca zapravo je trošenje novca najveći problem. Je najveći problem, i novac treba se troši namenski. Ja znam da Srbija nije bogata zemlja i da je u NATO bombardovanju infrastruktura mnoga uništena, da je bilo jako teško 90. godina kad je nama propala privreda, kada smo izgubili tržišta, kada smo imali sankcije. Posle privatizacije, nažalost, za vreme DOS-a nisu bile odrađene kako treba. Ali zašto se ide istim putem, istim pogrešnim putem? Zašto nisu naučili ovi koji su se kleli da će da rade sve drugačije i da će da naprave kontinuitet? Oni su sa najgorim stvarima napravili kontinuitet, a sa onim stvarima koje su bile dobre su napravili diskontinuitet. Recimo, u Beogradu su deca imala besplatne udžbenike i tu je napravljen diskontinuitet. Ali PKB je prodat za 100 miliona evra, a Kopernikus za 200 miliona evra. Pa zar to nije dovoljno da ukaže ljudima kakva je ovo mega krađa i mega mafijaška ekipa na sceni? Dobro, ali narod ima sada alternativu, je li tako? Sad ljudi imaju alternativu i bilo bi dobro da nam veruju, i mi moramo da se potrudimo da nam zaista poveruju da ćemo biti drugačiji. Savez za Srbiju organizuje tribine po čitavoj Srbiji. Jesu li one sve posećenije? Jel primećujete taj porast zainteresovanih ljudi da čuju šta je ljudi to novo što imate da ponudite? Porast postoji, on nije spektakularan, jer, ponavljam vam, strah je veliki, naročito u manjim mestima. U većim gradovima u Srbiji tu i možete nešto, međutim, ako je neka mala opština gde imate predsjednika opštine, gde imate koji je ono Vučićeva desna ruka, tu i glavni popisivač, ko dolazi, ko ne dolazi, gde ljudi gube posao ili dobijaju pretnje, ako ih neko vidi u blizini mesta gde se odvija tribina Saveza za Srbiju, onda je to jako teško. Ali ljudi su u većim gradovima, u gradskim sredinama počeli da otrgli su se, i nemoguće je održavati taj toliki strah na nivou na kome je SNS uspešno već nekoliko godina taj strah održavao. Pa znate kako, kada džemper krene da se para, onda je gotovo. Onda je gotovo, da, jeste. Krene.
Hvala gospođo Ivić na izdvojenom vremenu, hvala što se uvek odazovete našem pozivu, iako ste rekli da smo možda jedni od retkih gde možete da kažete svoje mišljenje, ali valja ga čuti. I eto, ja vam se još jednom zahvaljam. Hvala vama. Poštovani gledalci, hvala i vama. Ja vas pozivam da i sutra u 10 časova budete uz program naše Balkan televizije. Dobri sagovornici i dobre teme. Gledajte reprizu emisije uz jutarnju kafu večeras u ponoć. Doviđenje, prijatno.